Pozdrav svima. Ja sam teo da vam se zahvalim za 1 subscriber. To je tako mnogo. Biću poznatiji od Srbijana kada budem porastao. A to će biti za 25 godina. I danas spremamo jedan specijalan klip u koji želim da vas se zahvalim za 3 subscribera i 117 pregleda na moj klipove, što je neverovatan broj, a moj kanal traje samo 1 nedelju. Evo moja mača koja se zove Žutića. Vanessa. Znači ovaj video meni koji ja naravno snimam kod svog Samsung Galaxy S4. Malo mi je dosadno, pa nešto da radim, pa sam onako, nisam mislim da sam ja budala. Da nisam budala. Da se ljudi da ovdje mi 29 i danas ćemo snimiti Beatbox. Inače sam vam nešto kazala, nema mikrofon. Ja sam Crazy Geek Gaming i danas se nalazimo na Minecraftu i danas ćemo da radimo još poznati serijal pod imenom Q&A i čestove. Danas na raspolaganju imamo ukupno 9 čestova, uglavnom sam otvarao 5, danas ću napraviti neku specijalnu epizodu. Ne znam samo zbog čega nema 10 čestova, ali da je ovo 9. Mislim, ali je neka razlika u tom, tako da hajde. Opet Josenstein sada proživa, svako drugo dete moje ime doživa. Mlad sam i lep, tinejdžerke me vole, to je jer ja dolazim iz Karlovačke škole. Josenstein 2015. Bradule, dule, kapiraš bradac, ček da vidiš samo šta ja imam sada. Zapisi eks uskoro, čućeš svi, po subovima ću te prestići, maleni.